Ti si jako dobar i vas pitan, dečko. Hvala vam puno. Okej, okay, Vanja. Ali... Ali, da bi bio pravi muškarac, moraš da imaš čvrst stav. Nakon što je ustalo 5 do 6 ljudi i rekao nešto loše za Anđelu i vašu vezu, ti si se eto tada navodno setio da to nije to. Nama ste delovali kao jedan jako lep, skladan, kulturan i par za primer. Primer svima nama. Dobro, svako ima svoj doživljaj stvarnosti. Ja, kada je 5-6 ljudi, to sad postoji čitava retrospektiva koju ja sad neću, niti osjećam potrebu da iznosim kako je šta sve bilo u kom momentu i tako dalje. Kada je 5-6 ljudi napadalo nju u momentu koji ja nisam video i tako dalje, ja sam stajao ispred nje u tim momentima i to sam branio jer jel te video nisam šta se dešava i tako dalje. Nije to bilo tako. Po defaultu. Dobro, Irma, više mi se skini, molim te, za večeras je dosta. Stojim iza toga šta kažem, totalno sam te neke stvari promenio i neću ni dozvoliti da, za razliku od treće sezone gde sam dozvolio da negde moja reč izgubi težinu u nekim situacijama, usled neke emocije i ne znam ni ja čega, to sam stvarno sebi najviše zamerio kad sam izašao iz trojke i to se neće dozvoliti, tako da se ne slažem s ovim pitanjem. Neko ko to vidi nije video kako treba ili naravno ne zna pravu istinu koju sam ja rekao kako je bila i to je to. Hvala, Anđela. Hvala za prvi deo pitanja. Eto. Anđela, da čujemo i tebe. Jer misliš da, ne mislim da su pravo da ste bili lep par i to vi stvarno jeste bili lep par. Dobro. Ali ovo, da li je, sad čekajte ljudi, da li se primio na tih 5-6 pitanja? Koji je nakon 5-6 ljudi kad je reklo da za tebe i njega te neke negativne stvari. Da. Da li je to uticalo na njega? Iskreno, Milene, sada ti kažem, zamisli, ja se ne sjećam toga, iskreno. Meni je koncentracija toliko opala sad da se ja ne sjećam ni kakva su pitanja bila, ni šta je bilo, ni da li se on primio na to ili se nije primio. Ne mogu da ti odgovorim jer apsolutno se ne sjećam. Znam da je bilo par negativnih pitanja i onda posle toga da se desio raskid, a sad da li se on primio na to ili nije, majke mi se ne sjećam. To je ovdje 5-6 ljudi komentarica, nisu da primio. Da, kapiram. Ne mogu, majke mi sad uopšte da nije mi mozak toliko u funkciji da bi se sjetila sad do detalja šta je bilo. Znam da ja eto znam pravi razlog raskida, sad da li je to povezano s tim ili nije, manje više nije ni bitno na kraju krajeva. Mi eto nismo zajedno, sad smo u prijateljskim odnosima i ova tema ne bi trebala više toliko da se poteže jer mislim ne dajemo prostora za tako nešto. Tako da. Okej. Okay. Mene ne zanima ko će šta kaže, veruj mi, Milane, tako pitanje da... za Mesura. Mesure, šta je to što je počelo da te nervira kod...